Gospođo Filipović, do sada samo njega, Dule, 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 a iza svakog muškarca stoji supruga. Tako je. Tako. Jel dolazite tako na utakmicu? Dolazim često. Jel se nervirate? Pa nerviram se, baš. A kad izgube utakmicu i dođe kući? Pa nije Dušan tog tipa da se baš nervira, ali dobro, dobro podnosi, da kažem. Da. Ne prenosi to na nas, to je najbolje. Jel tako? Proguta? Pa proguta. Dušan je malo mirniji tim, da kažemo. A kakav je on kao suprug? Ovde je sad je kapiten i jel hoće da pomogne u kuhinji kaže, nešto? Hoće, vredan je. Jel tako? Ajde da ga hvalimo. Mogu da se požalim. Jel zna da kuva nešto? Zna. Zna da kažemo. Da ga pitamo? Pitajte ga slobodno. Dođi Dule, Dule. Dule, dođi, dođi. Šta kuva? Pa? Ne, ne, sad ćemo da ga pitati. Dobra, pre utakmice, da mu spremate nešto specijalno. Pa nije nešto kupio. Dule, supruga je rekla da si od, da odlično kuvaš. A ja sve znam da radim. A? Dobro, vidi se. Kaži mi šta kuvaš da dođemo na ručak, rekao. Neće, hoće da trči. Hoće da trči. Da. Dogovorit ćemo se, dogovorit ćemo. Čekaj, čekaj, šta kuvaš? Ne. A? Sve kuva. Lepo je biti supruga uspešnog sportista, a i nije lako. Ne mogu da se požalim, zaista. Divan je i kao suprug, kao osoba, kao igrač, tek da dobro, kako se sretno ste? Pa, znamo se mi odavno, znamo se godinama unazad. Jel tako? Jel ste se ovde sreli ili negde u gradu ili... Ovde. Ovde? Vi dolazite na košarku inače? Dolazila sam i ranije sa kumom, Kristinom Rašić. Tako smo se i upoznali. Odlično. Ljubav traje dugo, koliko dugo? Dugo i da traje još. Neka traje dugo. E, samo još ovo. Ovo je predivno ulaganje, da tako kažem, u zdravlje, u decu. Pretpostavljam da će i vaša ćera jednog dana da se bavi sportom. Ja sam više da ju upišem na folklor, ali to je nešto mimo toga, tako da za sport ćemo videti. Dobro. Ja sam igrala folklor, pa bilo bi lepo da nastavi ona, ali za sport ćemo videti. Za šta je talentovana? Ja se nadam da će biti naslednika. Da će biti levoruk. Sve je moguće. Sve je moguće.